Poštovani građani Srbije, svi u Srbiji znaju kako izgleda račun za struju. Međutim, ono što ne znaju je koje su stavke na njemu. Znači, evo, na primjer, šta je kod malih kupaca pristup sistemu za distribuciju, zašto ga plaćamo i, što je najbitnije, ko uzima taj novac. I evo, ja ću vam reći, uzima ga firma bliska organizovanom kriminalu preko elektrodistribucije i to je firma Zvonka Veselinovića. Zato sledeći put kada platite tu struju, znajte da niste samo platili ono što ste potrošili. Znači, platili ste i korupciju, platili ste Zvonka, platili ste sistem koji ne služi građanima, već mafiji. I EPS i EDS su nekada bili stubovi energetske sigurnosti, međutim, danas su stubovi korupcije. I kao što rekoh, ta takozvana mrežarina, inače osnovni prihod EDS-a, nije za održavanje mreže, već je za zaradu koja ide u džep Veselinoviću, čoveku pod američkim sankcijama, čoveku kome je Vlada i predsednik Aleksandar Vučić još 2019. godine namenio 350 miliona evra iz naših džepova za stubove. Da, 350 miliona evra za bandere. Jedna od koleginica ih je spominjala. Dakle, pre 2 godine EDS je uzeo kredit od 50 miliona evra za zamenu drvenih bandera betonskim u Nišu, Kraljevu, Kragujevcu. Tada su tvrdili da je to ukupna cena, to jest vrednost cele investicije. Evo sada na dnevnom redu mi imamo opet 52,5 miliona evra. Znači, za identičnu dužinu mreže, za iste konzume i za istu namenu. Dakle, građani Srbije će 2 puta platiti jednu te istu banderu. Čak im je, to jest vama, i to malo. Malo vam je da samo u broju, već se ugrađujete i na svakom tom komadu. Pa je tako zamena tog jednog stuba pre par godina koštala između 15 i 33 hiljade dinara, ovisno od tipa stuba. A danas sa montažom to košta 1000 evra. Samo što danas pare ne idu tim stručnjacima i radnicima EPS-a, već idu kriminalcima i kumovima. I tako, građani Srbije, dok se oni bahate našim parama, polovina žena koje su čistile prostorije tog istog EDS-a u Kladovu, u Leskovcu, u Vranju, u Zaječaru, dobile su otkaze. Zašto? S obrazloženjem da nema para, da su burazerske agencije već potrošile milione koje su dobile za te iste usluge. I tim ženama su se dugovale 3 plate, time koje su dobile otkaze. Ženama koje su ostale na tim poslovima u EDS-u trenutno se duguju 2, i to na 2 minimalca. Ona 2 minimalca koji su niži samo u Severnoj Makedoniji. I predsednik Vučić poslednjih meseci krajnje onako licemerno priča o čistačicama, pa kaže divne žene koje su strašno vredne i zaslužuju povećanje plata i pomoć. Dok ih, kao što vidimo u stvarnosti, on izbacuje na ulicu, a milione gura Zvonkovim firmama. I ne, mi nismo lideri u regionu, mi smo po platama, već smo lideri po korupciji. I čisto da znate da će da se odgovara, da ćete odgovarati za svaku platu koju niste isplatili, za svaku banderu koju ste pretplatili. I neće se više pisati bajke, pisaće se optužnice. I na svakoj od njih biće imena ljudi koji ovde sede sa desne strane. Hvala.